da nam budeš što bolje da živimo, pošto živimo u takvoj teškoj situaciji, da očekujemo da nam bude još bolje nego što je sada bilo. Što kaže ova, vidiš da se sve dešava ovde po Mitrovici i u celoj državi, što kaže, pa nadamo se da će da nam bude mnogo bolje od ovih izbora. Pa ništa novo, koji pred, inače ništa novo, baš ne očekujem baš ništa bolje nešto. Očekujem sve najbolje. Sve najbolje, a ne gore, nego sve bolje. Šta to znači? Šta znači bolje za ceo narod, mirnost, bolji narod živi i sve. I da bude mirno. Da se slažemo i da bude mirno. Na Kosovu šta očekujem? Prvo očekujem slogu, mir, da ljudi žive, nije važno koja je nacija, da se slažemo, da nema više ubistva, da nema više proterivanja i da živi narod i ceo, a ova zemaljska kugla. Zašto se vrti ovako? Da li je Evropa, Amerika, ovo svi da budu zajedno. I svi imamo mozak, ima jedan Bog. Ne verujem, ništa neće promeniti na Kosovo. Što? Nema, mi smo enklava i nema gde. Ovde jesmo tu. Ništa, nijedan dokument ne izdaje se na srpski, sve na albanski, treba da ovo je jedan i drugi jezik zastupljen, nema toga ništa. Pa ovo je ova mlada deca da se zaposlije, da imaju posao, da ne su ovoliko bez posla, tako da se reši ovo pitanje Kosova više, da znamo na čemu smo.